da prvi. Vi što tri govnara najveća, ovaj dve pičketine, tri pičketine, bio sam vas pokrio, eto šta je bilo. Ova pičketina, ovaj sram, tri govnara, ali misle su neke kure. Doći ću do jebač i mati u pičku svoj trojici, da to, to će poveći samo. Pičketine sve tri, jebem mi mu ja mamu na beđenu italijansku pičku, da ja ću to će kao sam. Jako malo se smiri, pa ga utisti mati. Govnar dve. To napišete, da. Sva trojica, jedan i drugi treći, bolje kurac malo. Ja ste šibali pičke, ti na jedan ne subi ništa u srste, jeba ću mu kevicu na ovo ništa. Ako ima čerku i čerku ću mi kada. Vraća, bre, vero, viš, borimo se tu umra sa čovječe. Jer ti ne kuzi, sad uzmeš, oni vas pokradu tu kod doma.